Deo, ideš ovde. Vrati se. Loptu izvodi Gadji. Hej. Nedo, primi je. Primi je, Kuz, brišeš. Ginobili. Nedo, odmah. Tražiš ga ovde. Ginobili? Zašto baš akcija Ginobili? Zašto ne, recimo, akcija Vulin? Udvajanje protivnika. Dobro, utrajanje. Ili akcija Stefanović, uvlačenje u reket. Ili akcija Dačić, da se lupi pre tamo neka banana. Ili akcija Pajtić. Nije toliko ni bitan rezultat, važno je učestvovati i pokazati mišiće. Ili, znate šta, da ne eksperimentišemo sad. Ajmo mi ono naše. Akcija 24. Dobro veče, moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja se konačno vratila sa dugog i zasluženog odmora, provedenog naravno u Srbiji. Bez obzira na glasine i pojedine zlonamerne fotomontaže koje kruže društvenim mrežama, uveravam vas da je ekipa naše emisije ovog leta uživala u čuvenim zlatiborskim lignjama, predivnoj Paličkoj Malvazi, ukusnom leskovačkom suvlakiju i naravno talasima Borskog jezera, dok u pozadini Đorđe Đoka svira buzuki. Jedan član našeg tima stigao je čak i do Kruševca. Da, tamo smo letovali. U Kruševcu. Dobrodošli u 24 minuta. Ukoliko vam se učinilo da sve ovo izgleda nekako drugačije, bolje, lepše, modernije, potpuno ste u pravu. To donekle jeste i zbog mog bronzanog tena koji sam dobio u Jagodinskom akvaparku, ali je pre svega zbog novog studija 24 minuta i zbog novog boljeg termina. Dobra vest je da sada mogu da nas gledaju i naši najmlađi. Još bolja vest je da sada ne može da nas gleda jedan čovek koji je subotom u 9 uveče i dalje na poslu. Pogađate kad kažem jedan čovek, mislim naravno na... Jedan čovek. E sad, setimo se. On jeste najavio da će za dve najdalje tri godine biti bolje. Ali kad pre? Bio prolete vreme. Ali tako je kad se dobro zezaš živeći u Srbiji. Život prođe, mandat nikad, što bi rekao Obilić. Kakve li su tek reklame ako je studio ovakav? Da vidimo. Evo ih. Prvo, na šta pomislite kada čujete Ivica Dačić? Upravo tako, skrivena kamera sa pikselizovanim delom tela lažne voditeljke. Svi se sećamo. Kao što je poznato, ovaj snimak je doživao veliku popularnost, obišao svet i dugo smo očekivali nastavak. Prvi deo postavio je visoke standarde, a već smo navikli da nastavci najčešće nisu na nivou prvog dela. Nakon 6 godina postprodukcije, konačno smo doživjeli premijeru filma Ivica Dačić sa bananom. Ne, nije to što mislite, bezobraznici. Pobogu, u ovom terminu i švrćani mogu da nas gledaju. 31. januara 2009. godine i tada ministar policije Ivica Dačić snimljen je kako u prijateljskoj atmosferi ruča sa Mišom Bananom u restoranu Gušti Mora. Deo gde su sedeli bio je zatvoren za goste. Možda sam zakeralo, ali ipak su bolje ribe bile u prvom delu. A i produkcija nije baš vrhunska. Mislim, šta je ovo? Konceptualni video art? Neka Marina Abramović, banana je prisutna, šta? Kamera iz ruke, neoštro, nema tona. Nije ni čudo da je glavni akter nezadovoljan, što je bilo očigledno i u prvim uticima nakon premijere filma. Policija funkcioniše po principu, vi ste štićena ličnost. Svi kontakti koji imate sa nekim bi trebalo da budu bezbednostno provereni. Kako to da mene kao ministra unutrašnjih poslova, zamenika premijera i člana Saveta za nacionalnu bezbednost niko nije obavestio da je taj čovek bezbednostno opasan za našu zemlju zato što se bavi organizovanim kriminalom, odnosno međunarodnom trgovinom narkoticima?
Jer kako bi uopšte ministar unutrašnjih poslova i član Saveta za nacionalnu bezbednost i mogao da zna ko je kriminalac, a ko nije kriminalac? Sa druge strane, ako su službe koje su pratile Bananu znale čime se Banana bavi, a očigledno da su barem sumnjale, verovatno su videvši da su Banana i Ivica drugari pretpostavile da i Ivica sigurno zna čime mu se drugar bavi. Možda čak planira i da ga privede, a opet ako ne zna, bilo bi malo glupo da mu kažu inače, ministre, ortak vam je lerdi. Nije ni prijatno čuti tako nešto. Opet, možda bi bilo bolje da su mu rekli, jer Dačić sad ne bi morao da objašnjava šta je pričao sa prijateljem. Šta je u kesi koju iznosite sa tog sastanka? Pa to su stvari sa koje... To su stvari... Posle 7 godina vi mene pitate o čemu se govorilo na prijateljskim... Na prijateljskom sastanku. Sad vas pitam šta je u kesi koju iznosite sa tog sastanka? Kad je reč o tome, mi smo prijatelji sa kojima smo... Koji godinama imaju razne teme. Od sporta, cigara, pa do svih ostalih političkih tema, pa i do tema njegove porodice i svega ostalog. Dobro, šta je u kesi koju iznosite sa tog sastanka? Znači, to su cigare koje smo... Dobili ste cigarete od Radulovića. Tako je. Sport, cigare, politika, porodica, fali još samo estrada i eto uobičajenog scenarija bulevara. Kakve u ostalom ima veze o čemu dva prijatelja razgovaraju? Ali evo, da zadovoljimo radoznalost koleginice Trninić i njoj sličnih dokonih novinarki koji stalno nešto imaju potrebu da pitaju, došli smo u posjed titlovanog tajnog snimka ovog tajnog sastanka. Evo ga. I šta je, molim vas, tu sporno? Šta je sporno? Gospodin Dačić ruča sa prijateljem. Pritom, Dačić, koliko vidimo, nešto baš i ne priča na tom sastanku. Uglavnom, žvaće. Ajde da se gospodin Banana sastao i sa Dačićevim najbližim saradnicima iz tadašnjeg vrha MUP-a ili iz Dačićevog kabineta, pa i da bude sumnjivo, ali ovo je stvarno, mislim, toliko nategnu, nema smisla. Pa, vidi se jednostavno da se ceo vrh MUP-a, tadašnji vrh MUP-a, sastajao sa Mišom Radulovićem, dakle, od ministra Ivice Dačića, njegovih šefova kabineta, odnosno šef kabineta Branko Lazarević i njegov zamjenik šefa kabineta Vanja Vukić i savjetnik za bezbednost Ivica Tončev. Svi oni su snimljeni kako se sastaju sa Mišom Radulovićem. Jedino Vanja Vukić nije na sastanku sa Radulovićem, dakle u nekom restoranu ili nekom takvom objektu, nego se njih dvojica sreću na ulici. Za gospodina Mišu Bananu od uvek se pričalo da mnogo vredi, a sada je jasno i zbog čega. Kako ono beše, vrediš onoliko koliko imaš prijatelja. A vidimo, on baš ima puno prijatelja. Pa evo, čuli smo, je li jednog prijatelja tog, kako, Vukićem na ulici sreo? Zabeleženo je da se na ulici sreće sa Vanjom Vukićem, zamenikom šefa kabineta ministra policije. Vukić tvrdi da razgovora nije bilo i da se čitavog događaja i ne seća. Ovo se ne koristi u suđenju, ovo nije deo dokaza, kako ja znam, nije deo dokaza zato što nema ništa. Jer su oni pokušali, oni su, kako ja vidim, pratili njega. Pa sam ja negde usput naišao. Kada sam se vraćao kući po svoju bivšu devojku da odemo na kolače u stičnicu Bunđove. Čekajte, je li ovo saopštenje Vanje Vukića ili reklama za Bonđorno? Nemam nikakve veze sa gospodinom Radulovićem, ali Srnića leđa su im fenomenalno. Dakle, njih dvojica ipak nisu prijatelji, nego je Vukić krenuo na kolače sa devojkom i usput naišao na Bananu. Pa dobro, kod nas nekad nije naletao na Bananu. Ali ako gospodin Vukić ne poznaje gospodina Radulovića, što je potvrdio i gospodin Dačić, o čemu onda pričaju ovde na ulici u tom slučajnom nabasavanju pre Vukićevog odlaska na Srnića leđa? Čekajte, bre, ljudi. Jak neki diler taj Banana. Dilo je karte za pozorišta, čestitke za decu.
Ma gde su bre tone kokaina? Sram te bilo, bruko jedna. Sigurno ste vi pomislili, pa dobro, to za Dačića i Bananu smo već čuli još pre par godina, ali što se još tada nisu pojavili snimci? Kome je u interesu da procure baš sad? Ko je Ivici smestio Bananu? Donao sam najtežu moguću političku odluku. Mislio sam da smo i politički prijatelji, da bi 5 meseci nakon toga počeo da me špijunira i da pakuje. I zato nema izgovora, Borise Tadiću. Ti si to organizovao. Znači, ko bi rekao čuda da se dese da ti bivši partner, mislim, koalicioni, sa kojim si potpisao istorijsko pomirenje crvenih i žutih, prošao i uspone i padove, toliku štetu nanese. Pa jel na ovaj film Tadić mislio kad je rekao vidimo se u nekom drugom filmu? Dajte, dajte Ivice, izbacite to iz sebe. Recite šta vam je na duši. Znam koliko je mi sad sigurno teško, samo polako, tu smo da vas saslušamo pažljivo. Izvolite. 7 godina, Borise Tadiću, mi uništava život time što si... Ja ne pričam o mrtvima, kao što si me danas optužio. Ti si hteo da me sahraniš. Gledao si me u oči, a pratio si me, špijunirao i nameštao. I tako si se odnosio prema drugim ljudima i tako si i prošao. Ivice, nije redak slučaj da se velika ljubav i strasna veza transformišu u neprijateljstvo. Neretko i mržnju. Pa pogledajte Natašu i Daču, Gocu Tržan i bivšeg muža Goce Tržan. Šešelja i Tomu, primjera je svuda oko nas. Normalno je i ljudski da se u ovom bolnom trenutku vi pitate zašto. Zašto? Zašto? Čekajte, bre, ljudi, stvarno, ne kapiram, mislim. Zašto? Prvo, nemam pojma koje je. To nema nikakve veze sa mnom. Pa, okej, mislim da možemo verovati gospodinu Tadiću kad kaže da o nečemu nema pojma. To se još onomad i na izborima lepo vidjelo, a i ovo nema veze sa mnom, mi je skroz na mestu. Mislim, šta danas pa ima veze sa njim? Zašto se on pa pita? Ali, ako nije Tadić... A ko je bre izvukao Bananu na Ivicu? Očigledno je za svakog mislećeg čoveka i čoveka koji normalno rezonuje da se radi o sukobu unutar vlade, jer niko iz vlade, niko ne bi smeo iz vladinih institucija da pusti takav snimak bez dozvole najviših dužnosnika u ovoj državi. Najviši dužnosnici? Hrvatska reč. A vidi se ko nije letao u Bajnoj Bašti. I takav da nam bude bivši predsjednik. Nakon detaljne provere šta tačno znači najviši dužnosnik, ustanovili smo da ih ima dvojica. Ajde, šta kaže recimo stariji dužnosnik? Pridružio bih se onima koji osuđuju Dačića da je to deo sudskog postupka u kome bi se dokazala njegova krivica i da je osuđen. Ali sve dotle dok ga osuđuje javnost, ja sam nekako na njegovoj strani. Pa naravno da će predsjednik da se solidariše sa gospodinom Dačićem. Šta treba danas, sutra javnost da počne i predsjednika da osuđuje ako negde ispliva sa kim se sve sastajao? Dobro, ovo mu baš nije trebalo. Mislim, Amadeus bendu. Ali kako je moguće da gospodin Dačić nije znao čime se njegov drug diler bavi? Pa evo, pola noći tačno znam ko od mojih drugara može šta da mi završi. Jel Dačiću bilo glupo da ga pita, a je li, kolika bre to plata u teniskom savezu, odakle ti ovolike pare? Si uvijek ti časnih šručaka, znamo koliko mogu da pojedem. Predsjednik Nikolić objašnjava kako je i to moguće. Veoma je moguće da nije znao sa kim razgovara. Možda vi danas razgovarate sa nekim čovekom za koga bi kroz 2-3 godine moglo da se ustanovi da se danas bavio prodajom droge, oružja, a da vi o tome ništa ne znate i da se pojavi u društvu i da vas neko snima. Možda gospodin Nikolić ne bi trebalo više da brani gospodina Dačića, jer čini mi se da što ga više brani, još više ga zakopava. Zakopava. Ali, ako ni Toma nije odgovoran za Bananu,
Realno, on je više u fazonu nekih drugih voćkica. Šljiva, kajsija, dunja, viljamovka. Pa onda to može biti jedino... Pa... Čekaj, bre, stari, stari, bre, čekaj, vrati, zaustavi plašenje. Kako on, mislim, on može da ima veze sa objavljivanjem snimaka kad uopšte u ponedeljak nije ni bio u Srbiji? Čovjek bio u Berlinu, s Angelom Merkel, posle sličarnici, guten tag. Prijateljski pričali, sportu, cigarama, politici, porodici, gde ćeš jači alibi? Ali znao sam, svaki put vam kažem, čim napustim zemlju, uvek se neko grdno čudo desi. Kada neko gleda. Čim roditelji odu od kuće, deca odmah naprave neku glupost. Pa druže se sa sumnjivim tipovima, snimaju i ono što se ne snima, pa se svađaju, pa tužakaju, pa izazovu nestabilnost u čitavoj porodici. Ne, ne, očigledno je da ovo ne može drugačije da se reši, nego da se lepo postave bilbordi, zakupe termini na televizijama, osmisle slogani, snime političari kako maze telad, babe, bebe. Da, pa dobro, recimo ovako, nije loš koncept. I da se onda narod, koji je već u formi, jer ovih dana non-stop glasa, da ispadne ova iz parova, da uđe ona u farmu, da sačuva onog u velikom bratu, opredeli za opet sve iste i da nastavimo sve po starom. Ipak je to najjeftinije. Ha, i zabavno je. Svima nama koji se bavimo novinarstvom, ponekad je jako teško da ostanemo samo nemi posmatrači dramatičnih događaja. Na novinarima je da prenose vest, da objektivno izveštavaju, ali ne i da se direktno mešaju. Ipak, pred slikom stotina uplakanih izbeglica, odraslih i male dece, koji očajnički pokušavaju da pređu granicu u potrazi za nekim boljim životom, koleginica iz mađarske televizije nije odolela porivu da i lično, pre svega kao čovek, pomogne preplašenoj mađarskoj vladi. Još je Kennedy rekao, ne pitajte koliko izbeglica država može da saplete za vas, pitajte koliko izbeglica vi možete da sapletete za vašu državu. Tako je rekao Kennedy. Baš tim rečima, jednom, kad ga niko nije slušao. Potez mađarske snimateljke, ma vaših Geri za poznavaoce, bio bi za svaku kritiku, ali samo u slučaju da to nije prosto sprovođenje u delo zvaničnog stava Orbanove vlade prema izbeglicama. Dužnost novinara i jeste da sluša vladu i radi u njenom interesu. Jel tako i je? Tako da se šut u nogu i saplitanje staraca i dece ne razlikuje previše od podizanja ograde u Mađarskoj, bacanja suzavca na izbeglice u Makedoniji ili obeležavanja brojevima na rukama u Češkoj. Za razliku od ovih zemalja, Srbija pokazuje kako treba postupati sa ljudima u nevolji. I want to help these refugees because they don't have home anywhere. I want to help them. Why not? العلماء اجى البوليس حتى عمل مشكله مع واحد من جماعتنا العلماء اجى البوليس اخذه قتله Nisam mislio baš na ovaj snimak. Mislim, okej, svakako da je lepa pesma. Pa dobro, pesma. U rano Beogradsko jutro, nešto što je trenutno najpotrebnije umornim i neispavanim izbeglicama. Uz, naravno, lekove, hranu, ćebad, peškire, čizme, šatore, toalet papir i čepiće za uši, baš za slučaj da ih ponovo poseti legendarni Tobić Tobić idol mladih. Ako njega prežive, ni Mađarska im neće teško pasti. Ali, mislio sam zapravo na ovu sliku. Nekako smo
Nekako smo već navikli da ružne slike iz naše zemlje odlaze u svet i konačno da se i nešto lepo vidi od nas. Pa makar to bio i policajac. Šalu na stranu. Policajac Recep Arifi iz Preševa uradio je ono što bi svaki normalan čovek uradio, prigrlio dete u nevolji. Ovo možda i ne bi bila vest da se Evropa trenutno ne suočava sa ozbiljnim deficitom empatije i humanosti, a viškom ksenofobije, surovosti i rasizma. Tako da, bravo Recepi. U celoj ovoj dramatičnoj situaciji sa izbjeglicama, mnogi se pitaju zašto se baš sada ovo dešava? Šta je prouzrokovalo da stotine hiljada ljudi beži ka Evropi? Ja lično ne znam, ali znam ko zna. Pitao sam generalnog sekretara Parlamentarne skupštine Saveta Evrope šta će da radi Mađarska ili bilo koja druga evropska zemlja ako oni u hiljadama krenu preko granice i obore tu ogradu koja je podignuta. Da li će to Evropa da puca na migrante? Hoće li da ih pobije? Zašto bismo mi zbog toga morali da trpimo posledice, kada njih 90% traži samo 4 zemlje u Evropi? I te zemlje u svojim muzejima imaju i dinosauruse i mamute. To nije bilo iskopano sa teritorije njihove zemlje, kao što smo mi našli dinosaurusa u Kostolcu. Ne, oni su sve to opljačkali. Sviđalo im se, ubijali su zbog toga. I narod je krenuo za svojim bogatstvom. Predsednik Nikolić često ume u svojim izlaganjima da krene od Kulina bana. Ovoga puta otišao je još par milenijuma dalje u prošlost. Sve do mamuta i dinosaurusa. Dakle, ako nekome još uvek nije jasno, svi ovi ljudi prelaze pešice Tursku, plivaju do Grčke, dobijaju batine u Makedoniji, zatim trpe Tobića ovde u Srbiji, potom preskaču ogradu u Mađarskoj da bi konačno stigli do Nemačke i u tamošnjim muzejima uzeli kosti svojih mamuta i svojih dinosaurusa. I onda opet nazad, ali sa sve kostima. Dame i gospodo, naš prvi analitičar u novoj sezoni, a ukupno drugi put u emisiji, satiričar Bojan Ljubenović. Bojane, ako je ovaj silan narod sa Bliskog istoka krenuo u Evropu da povrati svoje bogatstvo u vidu mamućih kostiju, gde bi Srbi trebalo da krenu po svoje bogatstvo? U Skupštinu, vladu, kod Bajatovića kući, gde? Pa ja primećujem jedan ironičan ton kod tebe sve vreme. Ne. Ali mislim da treba biti pošten i priznati da je predsednik Nikolić ovoga puta bio u pravu. Ja mislim da je on prvi koji je prokljuvio otkud ovaj sav narod iz Azije u Evropi. Evo, ja sam lično, ako ja, govorimo o mamutima. Tako je. Ja sam lično bio svedok letos na makedonskoj granici, kako jedan graničar razgovara sa jednim izbjeglicom i stalno viče mamuti, mamuti, ovo je njemu mamuti, ovo je njemu mamuti. I onda sam ja shvatio da to stvarno ima veze sa mamutima i potpuno mi je jasno da je to predsednik Nikolić dobro razumeo. I evo, ja apelujem sa moje strane ovako skromno na te građane Evrope da kogod ima na svom tavanu ili u garaži ili u podrumu nekog mamuta ili dinosaurusa, da to lepo prijave nekom centru za izbjeglice i da se ta situacija konačno reši. Jasno. Da je politika naše vlade prema izbjeglicama slična Mađarskoj, šta misliš kako bi se pojedini naši novinari i urednici provladinih medija poneli u ovakvoj situaciji? Pa mislim da bi to, meni je prvo teško da zamislim jedan takav scenarij, ali ako bismo eto zamislili da imamo takav odnos prema izbjeglicama, kao na primjer 95. ali dobro, onda mislim, to je neka vrsta specijalnog rata. Na primjer, ja zamišljam Miroslava Lazanko kako izlazi pred izbjeglice i objašnjim kako je rat super cool stvar i da odmah treba da se vrati kući da ne bi propustili najbolji deo. Onda, na primjer, zamišljam Miroslava Drecuna koji izlazi pred njih i drži im jedno kraće geostrategijsko predavanje nekih 5-6 sati. Posle toga i najtvrđi karakter posustaje i vraća se kući. Mislim da bi Dragan Ljivo Čičević odmah zaključio da to nisu nikakve izbjeglice iz Sirije, već da su to kvarcovane pristalice Bojana Pajtića, koje žele da obore vladu. Mislim da bi Željko Mitrović, na primjer, sve njih odveo u farmu. I kad bi ti ljudi posle dva dana vidjeli kako je u farmi, vratili bi se sami kući. Kako to, evo videli smo i gospodin Vučić je to potvrdio, da se u zemlji uvek nešto desi kad on nije tu. Da li to znači da ne bi trebalo nikada nas napušta?
Pa znate kako, u pravu ste, stvarno izgleda kao jedan samohrani otac koji on odlazi od kuće, ostavlja djecu, hoćete biti dobri, hoću, čim zatvori vrata, oni odmah se pobiju, slome vazu, zapale zavesu. Tako da sam ja na njegovom mjestu, pošto on sad ide opet u Kinu i Ameriku, ja bi njih sve zavezao za radijator. Odnosno, ne sve, šalim se, ne sve. Zavezao bi, na primjer, Ivicu i Zoranu, to je obavezno. Onda bi zavezao Vulina i Gašića. Gašića bi zavezao više i za noge i za ruke, pošto je on jako nestrašan. Onda bi ovog Vujovića bi zavezao ako ga prepoznam. E sad ovo, Velju i Irljajića ne bi zavezao, oni su sve sami zavezali za Vladu i njih više odavde niko nema na pomeri. I to otprilike sve, ovi ostali su dobri. Naprimjer, ima jako poslušnih, ima naprimjer Ivan Tasovac, njemu kaže sedi tu i čuti, i on 3 godine sedi i čuti. Ili, ne znam, imaš ovu... Ima neke koje, oni stvarno su upoznani. Svaku četvrtak kad je Vlada, on priđe mu neka žena i on kaže, gospođo, vi ste mi od nekog poznati, ona kaže, ja sam ministarka poljoprivrede. On kaže, eto tako. Tako da, ima tu raznih situacija, ali što se tiče toga da li on treba da ide uopšte negde, mislim da bi bilo rešenje da naš premijer dobije dvojnika. Boris Tadić je najavio da će da tuži Ivicu Dačića zbog kleveta vezanih za aferu Banana. Pa, Bojane, jesu morali bivši partneri baš do suda da dođu? Nije li moglo sve nekako lepim da se reši? Nije moglo. Zaista, to je bila jako velika ljubav. Sam si pomenuo ono istorijsko pomirenje, tapšanje po ramenu, onda onaj basket kad je Tadić igrao krilnog centra, a Dačić patuljastog beka, onda bila je ta... Tacu, sam si lepo rekao. Znači, nije to moglo, to je bila tolika velika ljubav da se završila kao i svaki drugi brak. Gledao si mi poruke telefonu, snimao si me sa drugim, ispionirao si me. Tako da, moralo je tako da bude. Da. Peđa Marković se već izjasnio da želi da živi sa Dačićem. Nebojša Krstić je već odavno pobegao od kuće, svira rock'n'roll i tvituje, buntovnik. A šta će biti sa ostalom decom nakon ovog bračnog brodoloma? Pa dobro, mora se priznati da je Dačić u tom razlogu, posle tog razloga bolje prošao. On se odmah preudao i mnoga deca su pošta za njim. Onako, Tadić je ostao sam. I ta deca su se dosta dobro snašla, na primjer, čitava ta demokratska stranka, sad je na privremenom radu u Srpskoj naprednoj stranci i vladi Srbije. Imamo ovoj Kori Udovički, pa ne znam, Jelena Trivan, pa Goran Vesić. Svi su oni lepo snašli. Jedino sam malo zabrinut za Vuka Jeremića. On nikako ne može da se odluči da li hoće kod mami ili kod tate. Stale u nekim oblacima, dosta je nesnađen posle tog razvoda. Tako da, jedino me on brine. Samo da ne postane delikvent. Bojane, o čemu ti privatno najčešće pričaš kad se nađeš sa svojim dilerom? Sa svojim prijateljem dilerom. Sa svojim, bre, prijateljem. Za koga i ne znaš da je diler. Ja mislim da si ti rob predrasuda, da zaista ne mora da se zna ako s nekim sediš za stolom, ručaš, ljubiš se, grliš, razmenjaš neke poklone, ne mora da znači da mora da znaš čime se. Evo, ti i ja sedim ovde, ja sam ti poklonio knjigu i ti sad misliš da znaš čime se ja bavim. Misliš da pišem aforizme, mislim, ajte, molim vas, ko to još radi. Tako da, ne mora to da znači da je to baš tako. Bojane, pošto imam osjećaj da nas snimaju... Ja sam to htio da ti kažem. Da nisi slučajno diler tona kokaina iz Južne Amerike? Ne, ja uvozim banane. Možeš li da uporediš ova dva filma Ivice Dačića, Ivica i banana i Ivica i pikselizovani deo tela lažne voditeljke? Možemo li očekivati i treći deo? Pa, ja mislim da prvo treba da raščistimo ovo što, mislim da ti sve vreme grešiš, ovo što sad mi gledamo, ovaj snimak, najnoviji, to je u stvari prvi snimak. Dobro. A onaj... Ovo je prikvel. A onaj koji je bio prvi, sad je u stvari drugi. Drugi, da. Da. Ali ja sam čuo da ima i treći, samo u nekom bunkeru, tu je glavni ulog također Dačić sa nekim koferčetom. I taj snimak postoji, samo se čeka kad će da izađe na svetlost dana, da izađe iz bunkera, to je onako prema nekim pouzdanim informacijama će tako biti. Obično, ko nove godine se to... Tako, ali opet kažem, upravo si potpuno, ne bi se ja mnogo sprdao sa tim tajnim snimanjem, ja sad imam osjećaj da isto nas neko snima i ne bi se začudio da evo koliko večeras izađemo na neku televiziju ili sutra, tako da nikad se ne zna šta možda ti se desi. Hvala lepo. A kao što i red kada nam je aforističar u gostima, idemo na 5 brzih afopitanja, možda ih bude i 6-7. Da li je Srbiji potrebna hrabrost da bi se bio aforističar? Olovka piše srcem, ako imaš muda. Znam ko ima. Šta misliš o tabloidima? Lako je objaviti novinarsku patku. Imaj ti patku pa objavi istinu. Patka. Ima li istine u Srbiji? Istina u Srbiji je mrtva. To vam je živa istina. Smeta li ti što gase pojedine informativne emisije? Od lanca informisanja ostao nam je samo lanac. Gledaš li realitije i šta misliš o njima? Svake večeri se sa komšijom okupimo oko televizora, pa se pitamo koje li budale ovo gledaju. Budale!
Šta misliš, hoće li biti vanrednih izbora? Pa vanredni izbori su potpuno nepotrebni, neracionalni i nelogični. Dakle, bit će ih. Dobro, za koga ćeš ti da glasaš? Nisam pametan za koga da glasam. Srećan pa se na našim izborima to i ne traži. Ali dobro, nije valjda sve baš tako loše. Evo, statistika kaže da živimo bolje. Statistika je kao bikini. Svakoj se vlasti ulači u dupe. Rekao je dupe. Dame i gospodo, ove i mnoge druge sjajne aforizme ovoga čoveka čitajte u njegovoj novoj knjizi Trn u oku. Upade mi. Bojan Ljubenović! U nastavku emisije gledat ćete gradonačelnik Požarevca ne vadi bez povoda. Mali košarkaški razgovori Aleksandra Vučića i Angele Merkel. Opasnog gosta imamo Dule Vujošević uživo u našem studiju, ali pre toga... 7 godina ste mi režio uništavali život. Vi ste hteli da me sahranite. Gledali ste me u oči, a pratili, špionirali i nameštali. E, kako ste se odnosili prema drugima, tako ste i prošli. Evo vam. Reklame. O političarima možemo da mislimo ovo ili ono, ali oko jedne stvari možemo da se složimo. Oni možda mnogo toga ne znaju, a ne znaju, ali ako jednu stvar znaju, to je da održe govor. Dobro, možda osim Zorana Babića. E pa, gradonačelnik Požarevca Miomir Ilić, koji je na čelu ovog grada već 3 godine, održao je jedan takav, da kažemo, upečatljiv govor na otvaranju Ljubičevskih konjičkih igara. Da pobedi najbolji i da uvek budu zapamtene reči ispisane na sabli. Ne vadi me bez povoda. Dobro. Naravno, pogreši čovek, a pogreši i gradonačelnik ponekad. Ali lepo je videti tu toplu podršku koju je gospodin Ilić dobio kad se zbunio. Svi mu tapšu, viču, možeš ti to, ajde, dobro je, pa učio si, nije tako strašno. I svi znamo kako ide ova, pa ne baš pesmica, ali rečenica, koju ovaj, pa ne baš dečak, nego malo stariji bata recituje. Ne vadi me bez povoda, ne vraćaj me bez časti. Ajde, gradonačelniče, možete vi to. Pa koliko to možda bude teško? Ne vadi me bez povoda, vraćaj me uz čašu. Da. Dobro, a živeli? Izgleda da jeste teško. Ovo je kao ono kad ne možeš da se setiš kako ide pesmica, pa ti drugar iza leđa pogrešno šapne. Ili ti dobro šapne, ali ti pogrešno čuješ. Ne, nije trebalo da deklamuje ovu komplikovanu izreku, koja još zvuči malo dvosmisleno kad se pogreši. Trebalo je da uzme nešto lakše, tipa ko rano rani, dve sreće... Ili, na primjer, u laži su kratke... Patke? Okej, ovo i nije tako naivno. U svakom slučaju, ako gospodinu gradonačelniku vođenje grada ide kao što mu idu recitacije, onda se Požarevljanima ne piše baš dobro. Mada, ajde, i da ne budemo baš na kraj srca, što se kaže, jedna lasta ne čini... Goveče beše. Kao što smo već pomenuli, premijer Vučić se u Berlinu susreo sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel, sa kojom je imao niz prijateljskih razgovora. A kakav bi to prijateljski razgovor bio da se ne pomenu i cigare i sport? Konkretno, košarkaška utakmica između Srbije i Nemačke. Premijer Vučić je poznat kao čovek koji voli i prati sport, tako da makar u ovoj temi sigurno nije propustio šansu da briljira. Čestitala je na pobedi od juče i... Rekla je, u poslednjem sekundu ste naučili da pobeđujete. Ja sam više promrmljao, pa onda rekao, bilo bi možda
neumesno da to kažem na tom mestu, rekao, počeli smo mi da dobijamo tu vrstu snage i nemačkog duha da u poslednjim trenucima pobeđujemo. Ranije smo uvek gubili u tim situacijama. Upravo tako, gospodine Vučiću. Mi smo u ovakvim situacijama u prošlosti uvek gubili. Osim onda kad je sadašnji selektor dao trojku Hrvatima u poslednjoj sekundi. 62, 61, Đorđević će pokušati preko cijelog igrališta, je zadnja sekunda i sa istekom napada Đorđević pogađa. Da, jedino tad. I dobro, i onda 2010. kad je Teodosić izbacio Špance. Teodosić će pokušati da reši iz velike daljine za tri. Jo! Bravo, majstore! 3 sekunde do kraja! Fenomenalno! Sa 9 metara! Da. A i u klubskoj košarci je bilo pobeda u posljednjoj sekundi, kao onomad kad je Kecman utišao Zagreb košem preko celog terena. Roberts! I drugo pronađe! Gordon ima loptu! Lopta za Tomasa! Tomas Bogdanović za titulu! Bogdanović pogađa trojku! Vreme nije isteklo! Vreme nije isteklo! Kecman! Ide! Partizan je pobedio! Partizan je pobedio! Neverovatno! Neverovatno! Ide trojka! Šta se ovo desilo? Partizan je tog dana uzeo titulu i to je bio samo jedan od 23 trofeja koje je Partizan uzeo pod vođstvom našeg večerašnjeg gosta, trenerske legende Duška Vujoševića. Dule, da li je možda ovaj neverovatni trenutak u Zagrebu možda trenutak kad ste bili najsrećniji zbog neke pobede vašeg tima? Pa bio je jedan od trenutaka kad sam bio jako srećan. Možda smo već te godine, vratilo nam se to u polufinalu Kupa šampiona, kad smo primili onaj zadnji koš, kada je Teodosić promašio ceo obruč i igrač Olimpijakosa iz odbojke dao koš i tako oni smo ušli u finale, što je bilo mnogo važnije od ove utakmice. Tako da se to u sportu vrati. Da. Dobro, najtrofejniji ste svakako trener u istoriji Partizana, ali idemo sada na ono što je aktuelno. Ostaje nekako utisak da klub prilikom raskida saradnje nije bio baš korektan prema vama. Šta mislite, zbog čega je to tako, da su se neki zvezdaši infiltrirali upravo Partizana? Jer mislim, pazite, nikad se ne zna. Vi sad recimo sedite sa mnom, a možda se za 2-3 godine ispostavi da sam ja u stvari zvezdaš. Nikad ne zna čovek s kim sedi. Ima li upravi Partizana danas elemenata? Pa što se vas tiče, znamo, ne za 2-3 godine, nego odmah da vam je zvezda onako bliska srcu. A to, znate, mislim, ja sam osvojio puno titula i dao puno toga Partizanu. Partizan je dao puno toga meni. Uvek ta davanja nisu čista u smislu samo lepe stvari. Ima tu uvek i pomešano i ružnih stvari i poraza i svega toga. Koliko ja znam te nove ljude u upravi, oni koliko ih znam, ne znam ih puno. Neke sam znao, mislio da znam, a sada ih tek znam do kraja. Velika većina su novi ljudi, mislim da nisu zvezdaši, nego su neki napredni partizanovci u dobrom broju. Napredni? Napredni partizanovci. U saopštenju upravnog odbora Partizana, između ostalog, stoji da treba krenuti sa novim snagama i novom energijom ka konsolidaciji kluba na svim nivoima. Dakle, zaključujemo, Duletu Vujoševiću nestala snaga, nestala energija, tako da sad i gospodin Andreja Mladenović može da vam zezda da vam se smeje u lice bez straha da će biti, recimo, lupam udavljen ili ne. Nema snage, Dule, više. Dobro. Jel tako tumačite
to saopštenje ili da li su samo sportski motivi za vaš neostanak u Partizanu ili neki drugi? Pa nisu sportski motivi, to je svima jasno da je praktično klub je ucenjen, da neće dobijati sponzorstvo osim Rusa, odnosno ove Nisa, koji je ostao veran Partizanu. Ja mu se i ovom prilikom večeras u ovoj emisiji zahvaljujem. Izgubili smo sve ostale sponzore. Većina dohotka od Rusa je išla za regulisanje poreza. Klub je ostao bez para. Znate, kad nema hleba i u familiji, dolazi do velike nesloge. Izazvana je jedna tenzija, nesloga i praktično rečeno je bilo da dok sam ja trener kluba, klub neće imati sponzorstva. I po tom nekom ucenom ljudi su poklekli. Znate, mislim, te skupštine u sportu, to se odlučuje, to su zaposleni, to se bira. Bira se telo koje treba da izabere određene ljude. Znači, određeni ljudi biraju telo koje će njih da izabere. To je vrlo neki administrativci koji godinama, po 20 godina su u klubovima, pa antidatiraju članske karte da bi neko dobio pravo glasa tu i tako dalje i tako dalje. To nisu organi baš onako mnogo moralni i mnogo demokratski. Ima tu i moralnih mizavaca, verovatno. Često možemo pročitati da ste jedan od najvećih opozicionara u Srbiji, što je vrlo zanimljivo s obzirom da ste košarkaški trener. E sad, kad trenutno, kažem, nemate posao, jel planirate možda zaista da uđete u politiku? Znate šta, sad ja tako emotivan sam čovek i ono, kad adrenalin proradi, radio sam razne ludosti. Ali ni u kakvim situacijama ne pada mi na pamet da se bavim politikom. Mislim, čak nije tako. Ali, ako bi se ipak prihvatili te nezahvalne uloge trenera srpske opozicije, kako biste postavili taktiku? Striktna odbrana na Vučiću ili, ajde, pustiti njega, nek ubaci njegovih 30 poena, a neutralisati onog Radilicu Stefanovića, nepredvidivog Vulina, igrača koji možda igra na svim pozicijama, Rasima Ljajića. A Dačića, šta, Dačića? Pa dobro, oni onako leti iz tima uskoro. Prvo, ja nikad nisam trenuo tako loš tim kao što je sad bi bila srpska opozicija. Znači, feniraš? Tako da je to, da je to ekipa koju ja ne bi prihvatio da trenira. Nema perspektivu. Nema perspektivu. A kad bi opet morao da podelim neke taktičke zadatke tu, prvo, ne verujem da Vučić može da ubaci 30 poena. A pa dobro, ima visinu sad, ne znam, tehniku da li... A pustio bi ga da divlja ovo, mislim. On je... Onako... Čovjek koji ne pamti dobro akcije koje je radio juče. Ume često da promaši zicer. Opčinjen je američkom NBA košarkom. Ali simpatiše i Rusku. Ne, ne bi baš rekao. Ne bi baš rekao, da. Da simpatiše Rusku. Tako da ga sigurno ne bi dvaj. Ono što mi kažete, vi biste ga pustili da promašuje, pa valjda će ga krenuti kad tako. Pa vidimo, Teodosić je imao 9-0 trojke, pa krenulo, u jednom trenutku krene. Nemoguće na stop da se maši. Valjda. Na toliku količinu, da. Da. Rasim je stvarno tu all-rounding. All-round, da. Svuda možeš da ga staviš. Može, da. U ekonoma to noće sve. Samo da je u klubu. Svuda je i... A šta s Vulinom? Gde ćemo Vulina? Pa ima mjesto i za tako. Da, može, da. Ovo što smo rekli, udvajanje igrača od jednom sve. Nije to, ne. Multiplicira. Treba... Atmosfera isto bitna. Da, on baš ume da zabavi. Poznati ste kao veliki ljubitelj književnosti. Koja vam je omiljena knjiga? Da nije možda ova mafijaška pudlica Nebojša Čović? Ja jesam to upotrebio, naslov te knjige od jednog autora, ali to nije moja literatura. Ja se bavim drugim autorima.
Tolstojem, Kišom, Berhardom, tako nekim drugim autorima. To prosto u nekoj priči. Šta će vam najviše nedostajati? Treninzi, napete utakmice ili možda ipak prepucavanje sa gospodinom Čovićem? Ma, meni uopšte to prepucavanje sa Nebojšom Čovićem nije nešto što ne nedostaje. Treninzi, utakmice, hoće. Da. Hoće, sigurno to prosto je ušlo u neki način života i neka vrsta ovisnosti za to postoji. Utakmice su, znamo svi, pogotovo košarkaške, često veoma stresne, velika je tenzija. Da li vam se nekad desilo da možete da prizovete u pamćenje da ste opsovali sudiju? Uf. Teško je da se osetim. Da citiram gradonačelnika Požarevca. Šta kaže, ne vadi iz... Ne vraćaj me bez čaše. Bez čašice. Pa, dobro, pa sad, ti incidenti koje ste pravili već su ušli u legendu, a takođe i nekako opšte prihvaćena teorija da ste često to namerno radili kako bi teret sa igrača preneli na sebe. Da li ima istinu u toj teoriji? Nema, puno. Prosto, Spontano se desi. Ja smatram da je sport izmišljen da bi pravda pobeđivala, makar negde, jer nigde u životu ona ne pobeđuje. A kako je kod nas praktično politika izvršila transfer u sport i sa sobom prenela jako puno prljavštine, vidi se toga i u delegiranju sudija i u teledirigovanju, načinu suđenja i prosto kad ja prepoznam neke situacije, kad vidim da se pravi nepravda, neki put mi se i učini, znate, između onoga što je objektivno i vašeg subjektivnog načina gledanja na tu stvar, postoji uvek razlika. Ja mu govorim samo o subjektivnom načinu gledanja na određenu stvar. Kada ja primetim da je to tendencija, onda se vrlo teško kontroliš. I zaista često je prema vama vršena nepravda od strane sudija Duško Kalimerovo-Jošević. Košarkaški ste stvorili i trenirali veliki broj igrača i to zaista zaslužuje jedan veliki aplauz. Kad kažem stvorili, ne kao mama i tata. Ja znam, Dule, da su svi vaši košarkaši kao vaša deca, a decu, naravno, kad nisu dobra, treba ponekad i... Dobro, vi ćete to bolje znati od mene. Pa koja bi bila prva petorka vaših najboljih igrača? Pa na playmakeru Đorđević. Dobro. Na dvojici Danilović, na trojici Paspalj, na četvorci, mada mu to nije 100% mesto, ali možda igra i na toj poziciji Divac, da bi na petici bio Peković. Au, kakav tim da. Nije loše. Kada govorimo o velikim timovima, jedan upravo imamo prilike da gledamo. Dule, kako komentarišete dosadašnji učinak Srbije na evropskom prvenstvu? Možemo li do zlatne medalje? Sve pohvale. I za momke i za saveznog selektora. Napravio je odličnu atmosferu, napravio je kolektiv. Jer tim nije grupa najboljih pojedinaca, nego grupa ljudi koji međusobno najbolje funkcionišu. Tu se stvarno pronašla neka i hemija, gde su katalizatori i možda određeni igrači trpe neke situacije da bi drugi bolje funkcionisali. Koliko znam, jako su dobro odradili pripremni period, bili su dobri treninzi, napravljena je solidna atmosfera, dobijali su utakmice u pripremi, nastavilo se na ovome. Mislim da je ozbiljan hendikep nedostatak Bobana Marjanovića, da to može da bude bitno određenog momenta. E sad, mi smo na prošlom prvenstvu imali jako loš period u grupi, a dobro smo prošli u ovim eliminacijama i kvalifikacijama utakmicama. Znate, u sportu zavisi često puta od neke male stvari, da li će da dođe do uspeha ili neuspeha. I ja bih želeo, naravno, da se dođe do zlata, ali sve ovo što je jako pozitivno ne garantuje taj kvalifikacijne utakmice od nekog malog detalja će zavisiti puno toga.
Da li biste sugerisali Đorđeviću da možda bude malo agresivniji prema sudijama? Mislim, njegov učinak od pet utakmica i samo jedne tehničke, složit ćete se, prilično bedno. Poražavajući. Kao da nije iz vaše škole. Kao da nije. Ništa nije naučio. Ekipa mu igra dobro, ima solidan kriterijum suđenja i reagovao to jednom kad je trebalo. Što bi se nervirao? Nema potrebe za nekom. Nije propustio neki neopaljeni šamar, nije do sad zadržao. Kad smo već kod šamara, verujem da znate da smo vas baš mi u istoj ovoj emisiji jednom prozvali crno-beli udav. Znam. I želeo bih samo da vam kažem, evo, kraj emisije, a ja još uvek nisam udavljen, nema razloga da ne ostanemo sportski prijatelji. Nema razloga. Dame i gospodo, legenda koja oduzima dah. Dule Vujošević! Dame i gospodo! Bilo je ovo sve za večeras. Repriza ostaje u našem starom, dobrom, erotskom terminu, nedelja u 11 uveče. U politici, kao i u košarci, vrlo je bitan dobar tajming. Jedan istoričar ući će u istoriju kao čovek koji je u najbolje moguće vreme postao potpredsednik partije. Kako je krenulo, možda uskoro postane i predsednik. Ne vadi me bez povoda, vraći me u šor!